Ne znam, ne znam za te stvari. Od one stvari, opet strelica, nešto sitno piše, a on se ovako odigne da pročita, kaže, sedi da ne posereš dasku. Sjedni da ne posereš nas. Sve tvoj broj, ja? Prekini onda. Odi ga se sitno. Moraš usta da vidiš. Pa sjedni da ne posereš nas. Ajde, Snjegunice. Ja sam čenski ispričao. Onda se vratio u grad, onda nam je to ispričao. A znaš šta? To je interesantno, na spočetku sam imao u gimnaziji, a na faksu sam imao Čališeva, isto Rusa, statike, isto problem sa pisanjem, govno slovo, na početku velike, pa sve valje i valje. Znači ti, ja pišem u Rusu. Ej, ti vidi jako. Znači mi je otišao u Rusu. Da, pa je vjerujo. Ante, Ante, čovječe Bože, šta je sa ekipom tom našom koje je trebalo izvući u gospodarstvo Hrvatske na vodu? Evo, ja. Joj. Sve što Ante pokrene, sve klipa. Pa nije Ante pokrenio, pa da. Gdje je Ante, od toga čovječe? Bože, neko i ja. Jesi bar obrebo nešto. Da samo ne može kužiti. Zove, da ću se obrebo. Gdje je Peter Razin, što smiješ iza čvara? Da sunce zaje. Godoa. Čekajući Godoa. Da prođe vrijeme. Ni dobro. Vrlo varo. A bilo bi dobro li on je za popit Boga? Ja sam mislila kad ste ja ti nemaš u toj torbi tvoj ništa. Ma ne, joj, Isuse. Znaš da mi pojede gdje gdje. Ne, še da. Ja sam... Ja kad s Benzićima idem, ja uvijek u kući možem. A vidim ga onda posao. Ej, ja vežem nikad. Ko je? Čekaj, nekaj si. Stari smo kači. Ne mogu ješati... Bajo, dođi tu kod mene, Bajo. Bajo. Nemo mu ležati. Dobro mu je, ne dira. Ne dira. Ali baš kad ti kaži. Dobro mu je, ne dira. Pa još...